Smisao grupe i grupnog rada nije da se ti praviš pametan, da stalno radiš mimo svih propisa. Ti nikako da shvatiš da si ti samo jedan mali šraf u velikom mehanizmu. Nijedan nema više od 16 godina. I kad padnu ne možeš im ništa. Malo popravi, malo se izvuku. Za to vreme dođe neki drugi klinac. A onda ovi kad izađu postanu još gori. Dilovi se svima uslade. Sigurno to leksa neka. Sigurnost, brze pare. Ja pređemo na belo, brate. Napravimo u školi lovu da nas boli kurac, brate. Izvolite. Zavučeš se pod kola, imaš magnete, zakačiš i ćao. Imamo dojavu da je snajperista kome smo godinama zapetljama u zemlji. Svi su nekako povezani. Mislio si mama i tata će sve da reši. Neće. Život ti postane pakao. Petra, molim te im reci sve, da se ovo jednom završi. Kad ti radiš, opet sve na svoju ruku. Moram da se izvadim iz ovog jebenog sranja, razumiješ? Moj ti je savjet da ne čačkaš djelo.